Dobroveče. Na pravom ste mestu jer upravo počinje novo loto izvlačenje. Ja sam Jelena Tričković. Ponekad je potrebno tako malo da se pokrenu veliki snovi. Jedan listić, pažljivo odabrani brojevi i verovanje u sreću. Večeras loto sedmica iznosi fantastičnih 4.550.000 evra. A možda baš ovog utorka jedna kombinacija otvori vrata ostvarenju velikih snova. Pogledat ćemo koliko iznosi ukupna uplata za loto u 20. kolu. Sada možemo da počnemo, izvlačimo prvi loto broj za večeras. Čekamo da izađe i drugi loto broj. Na red je došao i treći loto broj. Tako da u ovom trenutku imamo 2537 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 120 dinara. Sledeći nam stiže i četvrti loto broj. A sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 441 kombinacija. Vrednost ovog novčanog dobitka je 1200 dinara. Sledeći nam stiže peti loto broj. Imamo 45 kombinacija sa 5 pogodaka. Da vidimo sada koji će biti šesti loto broj. I da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka večeras? Da, imamo 4 kombinacije sa 6 pogodaka. Pogledat ćemo koji brojevi se čekaju za sedmicu. Dakle, ukoliko bude izvučen broj 4 ili broj 36, ili 37, imaćemo dobitnika loto sedmice vredne 4.550.000 evra. Da vidimo koji će biti sedmi loto broj. Tako da dobitna loto kombinacija u 20. kolu glasi: niko od igrača u 20. kolu nije uplatio listić sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacije. Pogledat ćemo sada i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. Na red je došla vaša druga šansa za sedmicu, a to je Loto Plus sedmica, koja večeras iznosi neverovatnih 1.960.000 evra. A pre nego što počnemo, pogledat ćemo ukupnu uplatu za ovu igru. Vreme je da izvučemo prvi Loto Plus broj. Na redu je i drugi Loto Plus broj. Stiže i treći Loto Plus broj. Da vidimo sada koji će biti četvrti Loto Plus broj. Čekamo sada da izađe i peti Loto Plus broj. Šesti Loto Plus broj je na redu. Imamo li kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu večeras? Ne, nema ni jedne uplaćene kombinacije sa 6 pogodaka, što znači da večeras nećemo imati dobitnika Loto Plus sedmice. Ostalo je još da izvučemo sedmi Loto Plus broj. Tako da večerašnja kombinacija brojeva za Loto Plus glasi: nemamo Loto Plus dobitnika, želimo vam više sreće u narednom kolu. A sada prelazimo na igru Džoker. Čeka se novi Džoker dobitnik, a da li ćemo ga dobiti već ovog utorka, saznaćemo uskoro. Da pogledamo koliko iznosi očekivani Džoker dobitak u ovom kolu. Krećemo sa izvlačenjem. Da vidimo izvučene Džoker brojeve. I dobili smo Džoker broj koji glasi ovako: 865-842. Da li imamo Džoker dobitnika večeras? Nemamo Džoker dobitnika, ali tu su dobici Džoker 5 i Džoker 4. Džoker 5 dobitak u ovom kolu glasi 65842 i ukoliko imate pogođenih ovih 5 brojeva, osvojili ste 500.000 dinara. A Džoker 4 dobitak u ovom kolu glasi 5842 i ako ste pogodili ova 4 broja, upravo ste osvojili novčani dobitak od 50.000 dinara. Čestitamo svim srećnim dobitnicima. I stigli smo sada do kraja još jednog loto izvlačenja. U četvrtak vas u Loto 5 očekuje Miloš Radenković, a mi se vidimo u petak sa novim šansama i verom da je svaki san moguće ostvariti. Želim vam prijatan ostatak večeri. Doviđenja.